Daj! A to što se ne čuje nema veze. Alo, upali ga da čujemo unutra, upali ga da čujemo unutra. Bežiš uz kadar stalno. Ne gazi ga. Šta? Radova je ovo. Šta si rekao? Tišite tamo. Radova je ovo. Radi, ja. Gde samo remenice rade, nek upali. Koliko je sporo stoji. Ono, pumpa mu se čuje, cak, cak, cak. Jeba mu kršin. I se to ni cepaju. Samo pumpa se čuje, brate. Ajde mu radi na šestku, trebalo bi da... Sad je kod Savo, kad se zagreje. To se ništa ne... On se ugasi se. Kako lijepo radi ovaj motor.